Da li si znala da je grudni koš magistrala limfnog toka? Kroz grudni koš protiče najveći limfni kanal koji skuplja limfu iz nogu, karlice, stomaka, pa čak i ruku i vrata. Ako je grudni koš tako često zgrčen, prepun stresa, duboko potisnutih emocija ili je prosto samo fizički neaktivan, to će sve usporiti rad limfe, a kada limfa uspori, usporava automatski i proces detoksikacije našeg organizma. Zdravo, dragi moji, i dobrodošli u još jedan mnogo zanimljiv video. To svaki put kažem, ali zaista je tako. Dakle, sve što ima veze sa limfom je meni lično prezanimljivo. Verujem i vidim da je i vama. Dakle, svi videi na ovu temu kod mene na kanalu su mnogo gledani, tako da od srca vam hvala i evo nastavljamo dalje. Što se tiče usporenog rada limfe, kad god limfa uspori, usporava se i proces same detoksikacije našeg organizma i mi ćemo to primetiti po preranom starenju, imat ćemo više sede kose, više bora, koža će izgledati čudno bez sjaja, bit će previše opuštena, znoj će biti također pojačan, ali u smislu mirisa. Dakle, da vas podsjetim, miris nema znoj. Ukoliko primetite da vam znoj ima miris, to je već znak da je limfa stala i da trebate da je pokrenete. Podsjetit ću vas ono što vas podsjetim u svakom videu, dakle, limfa nema pumpu kao srce i mi je moramo pokretati. Da li ćemo se pokretati telesno? Ili ako ne možemo telesno, možemo i da dišemo kontrolisano, to je ono o čemu sam vam pričala u prošlom videu. Samo je jako važno da se limfa kreće, jer ona podržava proces detoksikacije, a detoksikaciju vrše jetra, bubrezi i creva i kada proces detoksikacije stane, onda ne možemo ni da izbacimo toksine i to sve ostaje unutar nas i nažalost dolazi pokuca nam na vrata kroz raznorazne simptome, a simptomi su razni i u opisu videa možete da pročitate nešto više o tome. A ja sam za vas danas pripremila opet nešto sa online programa za limfnu vitalnost koji se nalazi na mojoj platformi u Balansu. Dakle, hajmo danas malo da omekšamo u grudnom delu. Grudni deo. Centar naših emocija, mesto 4. energetskog centra koji spaja 3 gornja centra i 3 donja i nije čudo uopšte što je ovaj energetski centar, da kažem, najviše na udaru. Dakle, njega je uvek potrebno možda čak i najviše negovati zato što je nekako on uvek centar koji najviše pati što se emocija tiče i stresa, pa sam ja za danas pripremila jednu odličnu vežbicu, samo malo da protegnem noge, da opustim stopala, možete i vi. Dakle, najprije ćemo uraditi zajedno samo kratko vežbicu, čisto da osvestite kako se osjećate u ovom grudnom delu, a onda ćemo i da uradimo nekoliko puta zajedno polako, dakle što laganije. Ja ću da ostavim mikrofon. Smestimo se ovako u jedan udoban sedeći položaj. Možete uzeti jedan yoga blok ili neko jastuče, smestiti ispod sedalnih polovina da bi vam bilo udobnije. Odlično. Ajmo za početak da osvestimo grudni deo, smestimo prste na ramena. I sad, molim vas, radite ovu vežbu polako. Recimo, ukoliko imate problema sa kičmenim stubom, molim vas, najpre se zagrejete. Savijete kičmeni stub, pa se izvijete. I tako nekoliko puta, s tim što sklonimo sada yoga blok. Dakle, ukoliko, kažem, imate baš osetljiv kičmeni stub, zašto da ne, malo samo da se
Najpre zagrejete, odlično, i možete nastaviti još nekoliko puta. Moj kičmeni stub je u odličnom stanju, tako da ja baš i ne moram da se zagrevam. Dakle, smestimo ruke u centar kada se zagrejemo i prste na ramena. Hajde da probamo samo nekoliko puta. Idemo najpre u levo, pa u desno. Zatvorimo oči i nekoliko puta tako. Dakle, ne žurimo. Osvestimo u kakvom stanju nam je grudni koš. Ja se sećam sebe pre 8 godina kada sam počela da praktikujem ove vežbe. Dakle, moj grudni koš je bio u katastrofalnom stanju, što zbog potisnutih emocija, to zbog fizičke neaktivnosti. Tako da, kada osvestimo, idemo polako u centar. Možda smo primetile da smo u grudnom delu, u grudnom košu, dakle, mnogo zgrčene, prepune nelagodnosti i sada ćemo malo to sve da omekšamo. Ovo je vežbica koja se nalazi, ponovit ću vam, na mom programu za limfnu vitalnost. Ja ću sada skloniti yoga blok kako se vežbica izvodi. Dakle, uzmemo jedan duboki udah i na izdah trudimo se da savijemo kičmeni stub zajedno sa glavom. I udah, otvorimo grudni koš lagano i izdah, savijemo se. I nekoliko puta tako. Hajmo zajedno. Izdah i udah. Zatvorite oči. Probajte potpuno da se fokusirate na pokret, da vratite svesnost ka sadašnjem trenutku. Ukoliko dolaze razne misli, samo im recite ne sad, sada se opuštam, omekšavam, sada vežbam prisutnost. Odlično, i još malo. I onda polako u centar, fino. I sada ćemo da dišemo. Uzmemo udah, raširimo prste i idemo. Udah je kada idemo u levo, izdah u desno. Zatvorimo oči. Idemo jedno, recimo 15 udaha i 15 izdaha. I zaista ovu vežbu morate raditi lagano. Nemojte se takmičiti, žuriti. Diši. Odlično. I onda polako idemo u centar. I uzmite udah. I uzmite izdah. I ponovo ruke u centar. Prsti na ramena i hajde sad da probamo, nakon samo nekoliko svesnih pokreta i disanja, da li možete da primetite koliko mekoće ima sada u grudnom delu. I idemo polako u centar. Dakle, ja sam vam sada samo pokazala na koji način možete da omekšate grudni koš, srčani centar, da se emocionalno detoksikujete uz pomoć disanja. I nadam se da ste odmah primetile kakav je efekat. Vi možete da ponavljate ove vežbice koliko god puta želite. Ukoliko naravno želite, imate i snimljen program Limfna vitalnost, više o tome u opisu ovog videa. Samo je jako važno da što pre postanete svesne limfe, limfnog sistema i toga da je pokret veoma važan i da bez pokreta zaista nema ni nekog velikog uspeha. I ovdje ne mislim samo na pokret tela, nego i na pokret misli i pokret emocije. Razmislite o tome šta toliko dugo skrivate, čuvate u grudnom košu. Ja sam recimo imala jako mnogo tuge
koja me je gušila, pomešana sa strahovima, to je bilo davno, i kada sam postala svesna svega toga što trebam da razumem, osvestim, otpustim, detoksikujem, moj život se totalno transformisao, disala sam bolje, dublje, bila sam opuštenija. Dakle, jako mnogo tereta je spalo sa mog grudnog centra i mog grudnog koša. Razmislite o tome, napravite pošten popis i radite na tome svakoga dana pomalo do velikog uspeha. Nadam se da vam je video bio koristan. Ispod u komentaru želim da čujem kako je na vas delovao video i kako se osjećate nakon vežbica. Ćao!